u plafon. Tako, mislim, to radimo s oba ja kad smo svađe, pa sam skapirala sam da, da se nešto dešava. I iskreno, ovaj, baš mi malo, nekako mi je čudno da vas tako gledam, nisam navikla, pa bih nešto voljela ako možeš da, da podeliš sa nama šta je razlog i, i ovaj što... Pošto igramo igru, mislim, ona ne mora da kaže, mene zanima, ovaj, znam da zanima i druge, svi ko, čuo sam par ljudi koji komentariše to, tako da, eto, voljela bih, ako želiš, naravno da podeš, ako ne želiš, razumeću, i ne, ne mislim da sam neki... Pa, da se kaže, ništa i sešće, znam kako. Tako da, eto, ako želiš da kažeš, resi, ako ne želiš, ne moraš. Čutite, ljudi! Čutite! Sara, treba me doći... Šta? Ne, zato što nisam provjela... Šta je zglavo? Molim te, ušli smo u badni dan, molim nas... Možete da govorim, ove, i Sara, vodim kao tvoj brat. Vaše lične probleme posle, brate, razlo. Ovdje su neke pinkove zvezde bitnije, neke manje bitnije. To se vidi i po kotiranju i sve, naravno. Izvini, jecu. Ma nemam pojma, neki je nesporazum tu bio i onda sad merimo ko je jači karakter. Ma ne znam, učutljiv je, otkud znam. Čitav, čitav dan je takav. Šta da mu radim? Takav nije samo prepuno. Ne, nije samo prema meni tako, tako je prema svima danas, tako da, eto, to je neka njegova faza i da, nije mu dan, pregled dobi. Znači, je ništa strašno, to je bilo? Ne, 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 ne,